Neka neko od njih ponudi jedan dokaz za svoju teoriju. Ja sam napisao autorski članak zato što su to sve činjenice sa svedocima koji ne mogu da budu opovrgnute. Tako da, evo, to je moj odgovor što se toga tiče. Šta drugo da se kaže? Ali da se vratim na ovo, samo hoću da se pobegne od, znači, mnogo se vezujemo za ljude u politici, u smislu, znači, ako ovo propadne, onda je sve gotovo. Ne, važno je da ideja ne propadne, važno je da struktura nečega što nosi ideju ne propadne, a ljudi su potrošna roba, ljudi su prolazni, neki ljudi će da traju, neće svako da traje. Znači, moraš da sudiš po delima. Jedan deo je gotov, ušao si u skupštinu, dobio si, prešao si cenzus, sad ćeš da budeš meren po nekim drugim merilima, pa će možda da se ukaže neka bolja opcija sledeći put, ili će možda neki da se pokažu da nisu dorasli ovome, a da su drugi bolji u ovom, da se bolje snalaze, ali bitno je samo da krenemo u proces ovaj, da se nastavi proces ovaj koji smo započeli. A ljude to dirnulo na velikom nivou, u velikim brojevima i znači samo da nikako ne razočaramo te ljude u tom smislu. Ali kažem, ne treba padati u oči ako neko pogrešio, ako neko sutra ode, ako neko da ostavku, ako neko smenjen. Jednostavno, bitno je da opstane ta ideja. I to je jedino važno i neka sude po delima. Evo, danas sam dobio sam dva, ono, video sam dva neka teksta, jedan kaže da smo mi već dogovorili posle teških pregovora koaliciju na nivou grada, pa dobro, neka kaže ko je pregovarao o toj koaliciji. Ko? Mislim, daj precizne podatke. Neko drugi kaže, a Nestorović i Vučić su dogovorili to oko Jerkovića pre izbora. Kaži tačno kad i gde su oni to dogovorili. Daj transkript, daj nešto. Kad su se uopšte videli? Bez toga, to su, kaže, spekulacije. Nisu to spekulacije. Spekulacije je nešto kad ono nagađaš, ono prazmišljaš javno. Ovo su laži. Ovo su laži zasnovane na, šta ja znam, zlobi, ljubomori, ko zna šta još je u pitanju, eliminisanje konkurencije, svašta tu može da bude. Ali, ipak treba o ovome govoriti, zato sam ono i napisao, taj tekst, zbog toga što jedan od razloga zašto smo ušli u politiku je da učinimo stvari otvorenijim. Znači, politika treba da se tiče svih nas, a ne da bude deo neke zatvorene kaste, gde se iza vrata prave neki prljavi dogovori, gde se prave dilovi i tako dalje. Znači, naravno, u neke stvari koje su osetljive prirode, pa nećeš o tome da pričaš.